Danas se održava peti sportski izazov takmičenje gradova u broju rekreativaca. Nadmetaće se Kraljevo i Čačak. Od 12 sati u Čačku se vežba na glavnom gradskom trgu, a u Kraljevu ispred sportskog centra Ibar. Sa nama su kapeteni ekipa, vrhunski sportisti i olimpijci koji posle ovog gostovanja kreće na put. Svetska prvakinja u tekvondu Vanja Stanković putuje u Kraljevo, a naš najbolji desetobojac Mihajl Dudeš u Čačak. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Ajde da objasnim prvo šta je ovo, šta je zapravo Evropska nedelja sporta? Pa, u suštini Evropska nedelja sporta, znači prve Srbije se sada... O ovom aktivnošću danas koja će da bude u Kraljevu i u Čačku, Srbija se prvi put pojavljuje na Evropskoj nedelji sporta. Znači, kao što ste rekli, danas će da bude sportski izazov. Doduše, iako Vanja i ja nismo u istom sportu, mi ćemo danas da se takmičimo ko će više ljudi da afirmiši, da dovede, da treniraju, da uživaju sa nama, da skupljaju bodove i eto, Čačak protiv Kraljeva, vidjet ćemo ko će da bude bolji. Dobro, koje su pravila? Pa pravila su da svako bi trebalo na bar 15 minuta da uđe da odvežba bilo šta. Da, neki od sportova i na taj način dobija nalepnicu za taj grad, da dobija poen i na kraju se sabiraju bodovi i koji grad bude imao više bodova bit će pobednik. Da li se zna šta je nagrada? Još uvek ne, da? Ja ne mislim da ne. Da, vi ne znamo da je. Dobro, ali vjerojatno zna i Božidar Maljković koji će biti u oba grada, je li tako? A gost će biti i predstavnici delegacije Evropske unije Srbiji. Na prilično visokom nivou se čitava manifestacija. Država, pretpostavljam da je to i zbog toga što treba što više ljudi animirati da učestvuju u sportskim aktivnostima. Kakav je vaš utisak koliko za sada ljudi participiraju uopšte u sportu? Pa dobro, sad je definitivno, možemo da kažemo da se klinici više neko okreću kompjuterima, nažalost, i tim nekim informacijnim sistemima, ali mi smo tu kao olimpijci, kao sportisti da ih afirmišemo, da ih vratimo malo na terene. Eto, kao što smo rekli, danas ćemo biti u tim gradovima, sledeći put će neki naši prijatelji i kolege, sportske kolege biti u drugim i našim nekim primjerom ćemo i pokazati da u stvari njima jeste mesto na nekim terenima, dok naravno ne odrastu i ne odluče nešto drugo. Kako da se ne završi sve samo na ovom danu, dakle da se nastavi sa tim sportskim aktivnostima? Imate li neku ideju? Pa ne znam, mislim da svako treba da se bavi bilo kojim sportom i da je to najbolji način za način života. Ja zapravo nemam baš predstavu o tome koliko se deca i mladi bave sportom, jer sam zaista okružena sa sportistima i u tome sam... Kad ste vi krenuli? Skroz, ja sam krenula sa njih 10 godina. Dobro. Tako da, pa mislim da zaista neko treba da se pronađe u sportu i da proba različite sportove dok ne vidi šta mu odgovara. Znači, nije greh što deca na tom najranijem uzrastu idu iz sporta u sport i ne zadržavaju se predugo? Pa nije, naravno. Ja sam također isto promenila mnogo sportova i dok sam našla šta mi je zanimljivo, šta mi odgovara, šta me zanima. Tako da zaista mislim da svako može negdje da se pronađe ako želi. Da. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Još jednom da pomenemo. Dakle, sportski dan. Znači, sportski izazov danas u Čačku i u Kraljevu. Pozivamo sve, evo ja pozivam sve Čačanje, Vanja će da pozove sve Kraljevčane. Ja pozivam Kraljevčane. Da, dođu da nam se pridruže i na taj način vidimo koji je grad, eto, u sportskom smislu bolji. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Hvala vam.